možemo biti zadovoljni završetkom prve faze i na takav način ušli smo u realizaciju i razmišljamo za drugu fazu. Druga faza znači da otpočnemo sa realizacijom postavljanja trafostanice koja je neophodna da bi mogla da se ovaj deo i ovaj kanal definitivno stavi u funkciju svih, a posebno građana Radinca, Vranova i Lipa, i na takav način sprečimo plavljanje negde oko 300 nešto hektara samo Radinačkog polja, odnosno Radinačke obradive površine. Šta je bilo sve obuhvaćeno prvom fazom, ko je učestvovao u realizaciji tog dela projekta i koliko vreda ta investicija? Projekat smo na inicijativu mesne zajednice Radinac završili 2008. i 2009. U realizaciju su se uključili Srbija vode, odnosno vodoprivredna organizacija, koja je formalni, čini mi se, korisnik ovog dela, grad i naravno Republičko ministarstvo i delom mesna zajednica koja je podnela pored, da kažemo, ovog tereta da se izgura ovaj posao, da shvate ozbiljnost cele ove priče. Znači, učestvovali su ove koje sam nabrao, vrednost radova će biti skoro 30 miliona, tu računam i trafostanicu za koju su obezbeđena sredstva, budžet je to obezbedio oko 3,5 miliona, međutim, verovatno zbog nekih formalno pravnih stvari još uvek se ne stavlja u funkciju. Ja očekujem i naravno ovo je i apel da se to uradi kako ne bismo došli u situaciju da pored završene prve faze imamo plavljenja, što mislim da se neće desiti, ali mi smo nekako proroci, pa uvek proročimo da će biti plavljenja. Ja mislim da ove godine neće, jer smo u ovoj, da kažemo, prvoj fazi uradili i klapnu na Đurinom brodu koja je bila predmet, jer su mogli da je obično fizičko lice dođe, podigni i tako dalje. Sada je to postavljena neka klapa koja jednostavno je nemoguće da je iko pomeri dok ne dođe za to stručno lice sa odgovarajućim nekim elementima koji su zaduženi za to. Pored ovog projekta u Radincu se realizuju još dve kapitalne investicije, izgradnja kanalizacione i vodovodne mreže koja se gradi u okviru druge faze KFF programa.